ovo je tako uzbudljivo, jedva čekam da poletimo. Ja moram ovo sve da snimim da pokažem mojim pratiocima. Hashtag vreme za novu avanturu. Stewardessa, izvini, ja mogu da te slikam? Mnogo ti hvala, odmah ću obacim na Instagram. A ne, izgubio sam život, sad moram iz početka. Kada ću kući? Nemam pojma. Ja to spontano, kuda me put nanese. Iskreno, nisam bio kući 3 meseca. E, jel vidiš onaj par što sedi na 14A i B? E, pa čula sam da drugi tip sa kojim se zabavlja sedi 5 sedišta ispred. Ne pitaj me kako znam, ali bit će drama. Znači, popiš nešto, ja sam žedna. Izvinite, bih mogla da dobijem Coca-Cola? Ne, neka ipak bude Sprite. Koja biše treća opcija? Šta je to? Jesi ti čuo taj zvuk? Nisam umislila. Da, bože, možda nešto nije u redu sa avionom. Sad kad se srušimo, znala sam da će ovo da se desi. Izvinite da vas pitam, je li normalno da avion pravi ove zvukove? Kako, koje zvukove? Pa malo čas je nešto tam drknulo tamo, pa se onda pre 5 minuta nešto čulo tamo. Meni to nije baš normalno, izvinite.